Kada govorimo o bosanskim soframa, često podrazumijevamo i pomišljamo zapravo da su ta jela nekako zahtjevna. Međutim, postoje i ona jela koja su se i davno pravila, a evo i danas se pripremaju i veoma su jednostavna i brza za napraviti. To jelo danas će nam predstaviti članica Kuda Puročić, Adila Salihović, je li tako? Tako je. Pozdravim vam. Kako ste? Najprije da to pitam. Dobro, danas pripremamo koje jelo? Danas ćemo pripremiti riže na staro bosansko tradicionalno jelo. Riža po tepsiji. I koji su nam sastojci sve potrebni? Za rižu nam je potrebno, znači, pileće i meso, u ovom slučaju imamo batkove, riža, paradajz, mrkva, luk i od začina vegeta, so i malo ulja. Znači, danas su samo batkovi, a inače može... Može biti onako... cijelo pile, mogu biti krila miješana s batkovima, šta ko voli. Evo, u ovom slučaju danas ja pravim samo sa batkovima. Pa da počnemo. Koji je prvi onako zadatak? Evo, ovako, ja ću prvo usoliti batkove, zapeć, pa kad se one negdje napola zapeku, dodat ćemo rižu, propržiti malo luk, paradajz i mrkvu. Može. S obzirom da je ovo jednostavno onako jelo, koliko često pripremate u svom domu? Pa pripremam često. Pripremam, volimo svi i nekako, eto, pripada to i našoj kuhinji, tako da pripremam često. Evo ovako, ja ću sad tu posoliti. Znači, uglavnom tradicionalna naša jela sadrže začine ili sol ili soj i vegetu, to je to onako. Tako je, ono osnovno koji pravi se to sad dosta i sa više povrća, može se dodati svašta, recimo grašak, paprike. U ovom slučaju ja baš pravim onu tradicionalnu, znači luk, mrkva, paradajz. Vegetu uvijek ovako malo više utrljam da ne bi baš gorila po, jer hoće izgoriti. A kad se ovako malo umasira, to su te male tajne, je li tako? Pa eto, to sam od svoje mame naučila. Ova su nam je malo odlažila, pa ćemo je ovako zaprstiti. Je li to prvo jelo onako koje si naučila za pripremati ili je to bila možda pita? Pita. Bila je pita. Prvo što sam naučila, mama me naučila prvo pitu da pravim. Bila sam onako nekih 12-13 godina, to dosta ranije se prije radilo, učilo, eto malo i da se pomogne mami i jednostavno da se zna. Pa posle su dolazili kolači, pa onda tako ova neka druga jela. E sad, malo ću samo dodati ulja, batkovi su poprilično masni, ne treba puno, može i nikako, ali ja ću malo dodati. Znači, ulje dodajemo, ovisno je li meso masno ili nije. Eto, samo onako malo. I na kraju dodat ću samo malo vode, da nam to sad ne bi baš gorila tepsija dole. Eto, sad ćemo odnijeti u šporet da se tu zapeče. Hoćemo li ovdje sad dodati tu vodu ili... Sad ćemo dodati malo, možda nekih pola deca vode ili jednu malu šoljicu i staviti da se zapeče. Eto, vidite, to je za mene jedna novina, jer sam mislila obično ovako da se stavi ulje i zapeče. Zna dole da gori tepsija i tu doda se malo te vode i ona vremenom će ispariti, a svakako kad dodajemo riž, svakako ćemo morati opet nasuti vodu. Sad nosimo meso na pečenje. Može. Evo, znači dodat ćemo malo vode. To je otprilike jedna čaša, možda manje od čaše. Pola, ove čaše je pola. I sada ćemo staviti da se fino zapeče. Je li potrebno onako da rena bude već prije ugrijana? Zagrijana, ja sam je već zagrijala na 250 i riža se hoće da se napravi. Ako bi je dugo kuhali, mogla bi se raspasti ovako na 250 da se ona odmah prokuha, nekih 20 do 30 minuta ne treba više. I to isto zavisi od riže, od same riže. Recimo, ako je riža tanja, hoće se brzo raskuhat, tako da onda treba je manje peći. A ovako kada je samo meso? Meso od nekih možda 20 minuta i još toliko riža i gotovo je jelo. Znači, veoma brzo je. Brzo je. Dok nam se meso peče, mi ćemo sad pripremiti ostale sastojke koji su nam potrebni da dodamo u rižu. Za početak, znači, evo ako stišćemo malo ulja, to mi ćemo propršiti luk. Odmah ćemo dodati. Može.
odmah. Samo ćemo paradajz kasnije jer se prvo propiti malo luk da omekša. Pa tek onda da dajemo paradajz. Dva paradajza otprilike onako srednje veličine, ili tako? Jes. Može i jedan ako je malo veći, ali evo ja ću staviti dva, pošto onako srednja je veličina. Je li potrebno guliti onako paradajz? Pa nije. Jer on će se svejedno ono ispeći. Izinsta će se ako voli, može ili nekome smeta, recimo možda pa mora da ogule, evo ja ne moram i jeti. Kažu da je obično riža sa piletinom onako i predjelo i glavno jelo. Da je upravo zbog toga dobro je napraviti jer ne morate onako ništa prije toga. Baš upravo ste. Možda neka supa i riža, eto ga ko glavno jelo, a ako recimo ne imamo ništa, nek bude i ko predjelo. Ali uglavnom može biti jedno i drugo. I veoma je jednostavna za napraviti, kao što smo već rekli, pa je onako dobro ako se imaju i ostale neke obaveze Tako je. I na poslu i kod kuće. Pa... Tako je, brzo, mislim, priprema sama, neki 40 minuta, ne traje više. Ako je neko već iz posla došao da popije kafu, riža je gotova. Brzo jelo, a ukusno. Tamo, ono, dok se odmaramo malo, jelo, večera je tu već. Tako spremno, tako je. Kako je vama bilo kada ste pripremali prvi puta rižu sa piletinom? Ponovili smo nekoliko puta da je jednostavna, ali ipak mogu se desiti te greške. Pa mogu se desiti, recimo ja prvi put nisam stavila dovoljno vode, pa je riža bila suha. Pa sam je jednom prekuhala, pa i to nije bilo. Jednostavno vremenom se to čovjek nauči i koliko treba da vi ne morate ni da mjerite, recimo koliko vode i koliko riže. Mada danas... Omlad ne više voli da je taj recept potpun, da to sve stoji, ne znam, 300 grama riže, ne znam koliko vode. Ja tu, i vjerovatno većina domaćica, ono, odoka što bi mi rekao, jest. Ono, ovdje recimo ima otprilike nekih 300 grama riže, otprilike, i možda nekih 400, obično kažu jedna šulja riže, dvije vode. Ali evo ja ne mjerim, vidjet ćete onaj... dva prsta recimo iznad riže naspijem vode i uvijek bude dovoljno. Nadam se da će i danas tako biti. A šta, da li se može onako riža slučajno popraviti? Dolaze nam gosti, a mi smo sada prepekli rižu, suha riža. Šta tad uraditi onako? Pa može se dodati vode, nije problem, ali nije to, bolje ponovo, jer već ako dodate vodu, na primjer prije smo pripremili vodu od piletine, riža se isto može praviti da skuhamo recimo piletinu i onda dolijete tu skuhanu vodu. Ja praktikujem da zapečem jer mi malo ukusnije, ljepše miriše i tu. I ako vi sad izlijete tu vodu koju ste kuhali pile i nemate više, onda doljevate običnu vodu, ne bude tu. Nije isto. Nije isto. Znači ipak ako se pogriješi ponovo, nije pa toliko zahtjevno. Može se popraviti, ali nije to. A u slučaju da se prekuha onako riža, to je već gotovo. To je već gotovo, jest. Zato kažem onaj odoka ili kako već ako neko mjeri, nek mjeri. Mislim, onako kako je neko naučio, ja to odoka i ne držim je dugo u šporetu. Znači, čim vidim da je nabupila, da je dovoljno, izvedim i ona još malo dok odstoji, recimo nekih 50 minuta, naduđi i tako da ne bude prekuhana. Eto, sad možemo prići da... Mrku ćemo isto, jel tako, na sitne neke kockice? Na sitne kockice i mrku, znači neću pržiti jer ona će se u tepsi sa rižom skuhati, samo ćemo je isjeckati, a paradajz i luk ćemo ispržiti. A evo, ako hoćemo ubaciti još nešto, do duše ne bi to baš bilo tradicionalno jelo, ali mogli bismo ubaciti, grašak. Malo paprike, graška. Neko stavi raznog povrća, ali to onda već nije riža po tepsi. Eto. Eto, sad ćemo prebaciti tu i onda ćemo prijeći na prženje luka. I naravno stavit ćemo vodu da se kuha, da prokuha, kojom ćemo zaliti tu rižu. Sve ukupno do sada, ja mislim da je otprilike 5 do 10 minuta pripreme. Pa evo, neke 10, ali mislim da je manje, ali neke 10 brzo, uglavnom brzo bude. Evo ja ću vam pomoći ponijeti. Adila, stavili smo luk na ulje, jel tako da se proprži? Jeste. Malo ćemo ga propržiti prije nego što dodamo paradajz, da nam luk malo omekša i dobije onako malo staklastu boju. Dok se luk prži, ja ću malo posoliti kremus na vodu koju ćemo zaliti rižu. Nije kaščice vegeta i ovako jednu soli. Mi ćemo previše, jer smo bakove već posoliti.
Kako znamo da je luk onako spreman, ovaj, pa, da mu se doda paradajz? Već se vidi da on već počeo ono, da dobiva tu zlatno. Yes. Pa nije baš zlatno, on daje omekor. Mm-hmm. I treba ga onako malo sitnije. Može se, recimo, i ne pržiti. Ali meni je ljepše i ljepše miše kad se malo jest, odmah je onako mekši, ukusniji. Yes. I da se on skuha u toj vodi kad je propržen, onda skuha da se puno ne osjeti. Evo vidi se sada da je on već malo ono omekor, već ćemo dodati paradajz. Nećemo sve, možda će nam biti preče, ovo će biti dovoljno. Sad znači za ovu tepsiju 32 manja paradajza. Ovo su neke srednje veličine dvije. To otprilike opet možemo vidjeti u toku kuhanja, onako da ne bi ne znam. Ne mora, i ako stavimo recimo više, ne moramo sve staviti kad budemo spajali sa rižom. Naravno, ljeti je to ljepše kad vi svoje bašte uberete paradajz i puno je mekši, recimo nema ove debljine i to. Ali evo sad nije vrijeme paradajza, pa može i kupati. Bitno je da dobije boju, da ima... Da dobije boju i malo miris i ukusi. Ja mislim da je ovo gotovo, mi ćemo sad isključiti ringu i sačekati da nam se meso zapeče. Ili možemo ostaviti ovako na toj topoj ili da skinimo? Može ostati, a ako je baš neka pijeć malo jača i duže će držati, onda je bolje skinuti. Očito da će ovdje da vri previše, pa će ja ovako sklončiti. Sa strane dok meso ne bude gotovo. Eto, vratit ćemo se onda kad meso bude gotovo, pa da to sve sjedinimo. Tako je. Adila, meso je gotovo pečeno, ili tako? Jeste, evo sad ćemo ga izvaditi. Provjerimo. Dovoljno, jer ona će se još malo peći. Sa rižom. Sa rižom, jeste. Ja ću ih sad povaditi. Da bi mogla ubaciti rižu i ujedno ćemo ih presjeći jer su ovo malo veći. Napravit ćemo onako više manjih. Mm-hmm. Evo zašto ja zapečem ovaj vatkov, jedan da mi lijepo mirši na ovo što se malo zapeče od tepsi. E, sad ćemo staviti rižu. Evo, riža je prebrana i oprana. Znači, evo, još ćemo malo, može sve. Ne valja ni da bude sad baš tanka, ali ne nešto previše debela. Evo, sad ćemo sve. Za koliko je ova osoba? Ovo može već 4-5 osoba, baš ono fino. Da ima nadučana još. Sada ćemo ubaciti paradajz i luk koji smo prethodno podestali. I ćemo mrkvu i sve zajedno izmiješati. Da bude ravnomjerno onako raspoređeno. Da bude tako. Zato ja izradim ove vatkove da se može ravnomjerno sve pomiješati. Vodu smo prokuhali koju smo prethodno posolili i malo vegete dodali. I sad ćemo zaliti rižu. Od prilike da imam gore neka dva prsta. Koliko je to vode otprilike, je li to litar? Pa jedan litar. Šepa je jedan litar. E, ove vatkove ću ja sad ispoloviti. I poredati. Meso se već sada onako fino odvaja od kostiju, a kako će tek poslije biti jeste dok bude sve gotovo? Biće dobro. Ćemo staviti u sredinu. Uh-huh. Nećemo ništa, ili tako sad kad stavimo u peć, ovaj, nećemo ništa dirati. Ništa, to je to. Sačekat ćemo da riža bude gotova. Nećemo, znači, dugo da nam se ne prekuha. Eto, možemo provjeriti par puta. Na 250. I otprilike tih nekih 20 minuta, sve zavisno od peća. Tako. A
radila? Riža je gotova? Riža je gotova. Evo, samo da je serviramo. Uh-huh. Ona se obično na sobetima ovako servirala? Tako, u tepsijama. Uh-huh. Na sofri uvijek išla tako, a evo, mi ćemo danas izvati jednu porciju da pokažem. Evo, prije nego je serviramo, prije nego izvedimo u tanjir, da kažemo nešto malo i o ovom jelu koje onako se i danas često pravi, često je tu na našim soframa, ali je ipak tradicionalno, to ne smijemo zaboraviti. Tradicionalno, i mislim da je jedno jelo koje se najčešće pravi, mislim, pored pita i toga, riža je neizostavna na sofri. I onako, bez događanja nekih, u kući se često, u domaćinstvima se često sprema riža. Kada su u pitanju ti sobeti, obično onako ima raspored tih jela, kako se koji servira. Tako. Pa na kojem je mjesto onako riža, kada ide ona? Pa ide, recimo, riža pa pita, u nekom slučaju je recimo supa, riža, pita, ili obrnuto supa, pita pa riža. Mm-hmm. Eto tako. Dakle, to sve zavisi opet od domaćina. Tako je. Riža, evo, na sami pogled ovako djeluje sočno, ukusno. Ja mogu samo reći svaka ti časti i ruke ti se pozlatile. Hvala vam puno.